Pozdrav ljudi, ovdje je Karla i dobrodošli u novi klip. Dobrodošli u novi klip i danas snimam ljudi. Pogodite nešto novo, pogodite nogometne klubove. Football Clubs Logo Quiz. Pogodite nogometne klubove, svi znate šta je već to. Trebamo samo pogoditi. I da ljudi, evo, imam novost. Dobio sam ovu novu kemijsku, kemijsku i da. Idemo da počnemo. Sad sam se probudio. Evo ovako izgleda. Izgleda. Ovako. Ovako izgleda. Ovako izgleda. Morao sam maknuti ovu. Idemo na level 1. Pogodite prvu kartu. Prvu. Ja znam ko je to. I da, klip će biti malo dug. 7 minuta. Tako, Arsenal. Ja ću napisat Arsenal. A, R, S, ljudi, da, ljudi, danas će biti dva klipa, možda i jedan. Možda i jedan taj koji s nas snima, možda i taj će biti danas. Ok, sve po jedan klip danas i tako. Chelsea, C. I tako je to. Čekajte, Chelsea, vidite. Chelsea. Chelsea. Ne mogu pogoditi šta je ovo, ali idemo na drugi. Ovo smo. A ovo je Bayer. Minhun. M-U-N. C-H-E. Bayer sam sad pokušao i to točno. To znam. Šta je ljudi? Svi znamo ko je to. Naravno da je Barcelona. A, to i to pogodilo. A to znam. Već tri smo promašili karte, nismo znali ovu, čekajte ljudi, samo da vam pokažem, ovu nismo znali, znači ovo nismo znali, ovo smo znali i samo dvije karte smo promašili. P, S, G, to točno. A, C, znate ko je to? A, C, Milan. M, I, pogodili smo. Tako je. Boca Juniors. Boca, B, O, C, A, J, J,
pogodili smo. Ljudi, evo Boca Juniors, pogodili smo. I da, ko je to? Ajax, Ajax, Ajax. Ajax, to pogodili smo. Ne znam šta je to. Ne znam ko je to. Idemo dalje, idemo dalje. Ovo je na Manchester. Pogodili smo ljudi, pogodili smo Manchester City i to je sada zadnja koju danas vidite ovo. Samo da vrijeme, Juventus, Ne, klip će biti malo dulji. Ljudi, 10 minuta, tako. Evo. Juventus. Vidite. Oprosti, zabunio sam se 7 minuta. Okay. Idemo na sljedeću. Manchester. To pogodili smo ljudi, imamo 9 novčića, moramo, sljedeći nam je Liverpool. Liverpool, pogodili smo i to, ljudi, i ovo je moj najomiljeniji klub koji se zove Real, Real. Madrid, Madrid, to pogodili smo, idemo, idemo. A ovo je Dortmund, Dortmund, to pogodili smo ljudi, smeta mi kapa, smeta mi kapa, zato. Čekajte, samo malo, Dortmund smo pogodili i to je Benfica, Benfica, B. To pogodili smo ljudi i znam jako je to, Inter, Inter i... To pogodili smo ljudi i to je zadnja koju danas ćemo napisati. Napoli, Napoli, N-A-P-P-O-O-Li. To pogodili smo ljudi. Idemo, idemo. Everton, čekajte ljudi. Idemo na ovu, Roma. I to bi bilo to, nadam se da ste uživali u klipu, ako jeste,
Ako hoćete još takvih kvizova, obavezno like i veliki, veliki pozdrav!